Zdravo, dobrodošli na kanal Acika Fantastika. Tako je, posle dužeg vremena, evo ga, Acika je tu i Acika mi pomaže da osvojim Boa. To je poslednji brawler koga mogu da dobijem preko trofeja, ali tako? Da. Da. I evo, ostalo nam još, kao vidite, gore nekih 7 trofeja i Boa je moj. I zato je tu Acika da mi pomogne, jer Acika sa Frankom je zaista bruka kombinacija i mnogo pobeđujemo. Pa... Igraj sa Karlom, on je mnogo dobro. Karlo? Oj. Da. Ja obično, dobro, igrao sam, sa Jesse sam dobro igrao. E, vidi, mogu da je obriknem, ali nemam parice. Da, i Barlijem, ali evo, igrat ćemo Karla sada. Jesi spreman? Da. I... Evo da vidimo kako to sve izgleda. Bup. I da. Idemo da osvajamo čestiće. Svaka ti čast, ali šta se ovo je zalepio za nama? Da, znači Frank je totalno katastrofalan, inače ja nemam Franka, svi ste dobili Franka, Steva, legenda je dobio Franka, Steva naš dobro primjer. Odmorim ovde. E, nemoj da, pošto ću izbaciti iz igrice, moraš malo od spomora. Evo da spona se, Acika. Ovo je bio tako dobar. Znači, ovo je tako dobro bilo. Znači, ljudi, vi ne možete verati koliko smo mi jak tim. Znači, neviđeno pobeđujemo. Svaki je skoro naš. Znači evo, prvi i znači ja sad dobijam Boa. Ne, falim još jedno sada, tako? Ali, znači, kako god da odigramo, kad je Acika Frank, jednostavno smo neuništivi. Znači, a što si znaš? Evo, tačno još jedan, znači na 3000 i Boa je moj. To će biti poslednji brawler koji nam dolazi u tom trofej. Trophy road. Da. Trophy road. Put trofeja. Super mi je skroz, teo sam napravim klip sa timovanjem u solo gejmu, znači skroz mi je cool kad se s nekim timam, znači ljudi su skapirali da... Ima i tih prevaranata. Znaš ko obično ispali? Oni ko je Rosa. Ili ako je recimo ovaj bre El Ritmo. E, obavezno ispali, obavezno. Pale Rosica. Jao, zemlja će. Ovo sam jaki, da? A ti si spono, cool. Ja sam pao, ladno. Pazi se, ja sam pao, je. Da, ona je upalila u... Ne vezi, sad smo pali neke trofeje, ali ćemo lako mi doći do našeg Boa. Ovo sam ja sad upropastio. Da, zato što si išao na ovog lika, treba si da odeš u levo. Treba da odeš gore pa levo. Pa da, ali nekako sam bio ubeđen da će s mojim ultom da ubijem ovoga. Kad ste nekada u ovom kao, kako da kažem, sandviču, imate Karla, samo upalite ultu i vrte, vrtite se i bežite. Naravno.
Evo, malo pre smo vidjeli tu taj Acikin savjet je urodio plodom i ja sam uspio se izvući. Znači, kako ih rešavamo? Znači, ovo je smešno, brate. Si pao? Da. Ja imam multu, tako da ko pokuša mi priđe, ugasio je. Ne! Znači, to, beži, ja sam zaginuo. Znači, ne mogu da verujem, brate. Ali zašto to radiš? Nemoj, beži! Ali ne, ovo si za ti u prsku, totalno si mogu da se skloniš, da me sačekaš se ponovno. Brate, nema ti daš na njih, brate. Pa bio sam ubeđen da ću dobijem. A znači, evo da ti kažem samo, znaš onog Bula? Da. I na njega sa Karlovom ultimatom ne idu. I na Shelly, ona su prvu dobio. Njih dvoje su za blizinu. Ma, realno sam ih imao, nego ono, ja ne znam, ono, možda su botovi. Možda. Dođi. Evo ga, Bul mi pobjegao gore. Znači, proveravamo svaki ovaj čoščić. Kuda mogu da se zavuku? Operacija čišćenja terena. Ovaj kolt mi narira užasno veliki doma tima, znači ono nekoli smor kao pajče. Ovaj beži do spona kolt. Dođi ono da ga rešimo. Kako sam ih rešio, brate. Pa kažem ti, slab je bio, već sam uzeo. Šta je ovo? Finale, a? Da. Ima multu. Samo da im priđem. Jao, brate, ispale sam multu sada na glupu. Trči tamo da ga ne spona. Idemo na njega. Siše dole. Evo ga. O, kućo, idemo Victory Royale number 2 i ja sam uzeo mog boa. Oći ti da praviš sa Frankom? Može, oći ti boa? Da. Ajde. I evo, to je to, sad ćemo vidjeti kako bo izgleda. Izlazimo. I bo... Da. Dobro, došao u porodicu, znači koliko sam čekao novog brolera. Evo ga. Aj, ti prvi ste Frankom, već ti bol. Znači, cool. Samo pazi, nemoj da pokriješ mikrofon, molim te, kad igraš. Može ovako. Ja sam red. Cool. Priča kao pravi indijanac. Može ovako. Može. A, pade tlan. Cool, ono što mi je bitno jeste da je uspeo klip, znači uspeli smo da postignemo ono što smo htjeli. Ja sad sa Frankom iskreno budem nikad nisam igrao, tako da možda neće biti baš to što bi ja čika teo da budem. Brate, gledaj šta boj ima, čovječe, znači vrh. Ha, rešio sam ga, daj. Znači, cool, nema veze. Nula, a meni minus 5. Uf, ja sam tebi propastio. Ma ne veze. Čekaj, ajde ti ipak uzmi. Ajmo još jednu da probam ga ja. I to je to za ovaj klip.
Mi ćemo snimati još, ali ovo mi je bilo bitno, znači uradili smo boa, znači definitivno je zakon, moram da ga samo provam da vidim kakve... Brate, gledaj ovo. Cool! Nešto bi luka? Šta? Da baci nevidljive bombe. Zezas. Da. I oni kad padnu... Pazi što moj domet vrh, brate. Da znam. Znači, boa je zakon. Kad ovo... Oni se aktiviraju kad nekog prođu prvi. Evo, gledajte koliko može da baci. Znači, rakete lete na sve strane, da su ovo strele. Čekaj, nemoj sam, nemoj sam. Šta čekaj? Beži, beži, pa beži, brate. Juuu! Ali, ipak je bo, brate, znači... Znači, bo je zakon, brate. Sa Frankom mislim da imamo ubitačnu kombinaciju. Jao, promašim je ladno, koji sam debil, ne mogu da verujem. Ti si sponaš, a? Što ne kažeš već da si štekam, čoveče? Viš dole je tvoje bombe. Cool. Ali oni ne vidi te bombe. Oni ne vidi te bombe. Gdje sad ovo, bum. Mogu se da ih mi učem na bombe. Mogu da... Vidi, vidi, vidi! Ha, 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 ha. Gotov, gotov, rešen, rešen, rešen. Kako kidamo, znači Jacika fantastika, kanal uživo, objasnili smo. Što mi nisi rekao da se biješ tamo desno? Gde si čovječ, ajde sponiš se, šta čekaj? Da li smo toliko jaki, brate, a? Da. Da li smo toliko jaki? Dođite sa nama, Acika Fantastika Klan, igrajte i Brawl Stars, igrajte i Clash Royale, Brazilci, igrajte i Fortnite, Acika 2607 i obavezno zapratite kanal Acika Fantastika, Sabić, Lajkić, sve. Znači, ladno imamo boa, cool. Dobrodošao u ekipu. Baš je okej, baš je okej. Eto, to je to. Nećemo mnogo da vas opterećujemo, dobili smo boa, to je bitno, sad sve ostalo ćemo dobiti ono kroz neke gameove, neke ono, ako uspem i budem imao sreće kroz čest, bitno je da smo uspjeli ovo da uradimo. Inače, kada god Jacika Frank, koga god ja da uzmem, mi jednostavno razvaljujemo, uvek osvajamo ovaj duo, sad ćemo malo da pikamo i haste i game grab, ali toliko za ovaj klip, posle snimamo Fortnite, bit će i on večeras. Tako da, ima dosta razloga da pratite kanal. Toliko, Acika, hoće kažeš nešto? Ne. To, cool. Vidimo se uskoro i bit će još nekih super klipova, bit će sjajnih stvari, tako da ostanite s nama. Ćao! Ćao!